jeste smanjena, samo što ja moram da kažem i da izrazim, još uvek nisam zadovoljna tim stepenom edukovanja naših sugrađana. Često se i oni malte ne ljute na nas kad im mi ne damo bez recepta, kad ih uputimo na lekara ili kad im damo neki savet kako da krenu, sa čim da krenu pre upotrebe antibiotika. Naravno da je, ali to je jedan dugotrajan posao. Svi mi to moramo zajednički, i to važi i za privatne apoteke i za naše apoteke. Znači, svi moramo zajednički da edukujemo ljude. To je dobrobit za zdravlje. Da li ćemo mi zaraditi ili ne, to je zaista tu ne dolazi do izražaja taj moment. Moramo svi mnogo da radimo na tome. Imam utisak da jeste se smanjila potrošnja, zahvaljujući i lekarima koji sigurno rade svoj deo posla, naravno, pa se to odražava sigurno i na potrošnju, ali, kažem, moramo svi zajednički, znači iz celog tog sistema primarne zdravstvene zaštite, da svi zajednički delujemo na pacijente edukativno.